도대체 도대체 너 지금 녹수 파손으로 아플라우스 아 사다 Reklame, zabavlja vas bend Ane Štajdohar, ispred koga je Ivana Peters, ali Gistro, zabavlja će vas Galija. Momci, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Jeste dobro, sve okej? Savršeno. Slavite 40 godina rada, znači imate bar po 50-60 godina života. Neko mora da je mali počeo svima. 29. decembar, Hala sportova, ako se ne vrde. Tako je, to je rođendanski koncert, otprilike kad izračunamo 40 godina, otprilike tomu dođe kao i tvoj godište. Ja imam 41, to je... Pa znači tako. Ja sam 75, to znači vi ste 76. krenuli. Tako je. Sjećam se ja, dobro je bilo to. Taj početak je bio odličan. Kako se osjećate vi sad posle 40 godina? Savršeno. Niste umorni, niste. Pa kao što vidiš, živi i zdravi. To mi super, majke mi, kao da je 20. rođena, a ne 40. Publika će da čuje najveće hitove Galije, pretpostavljam. Pa naravno, mi smo to zamislili kao jedna rođendanska žurka, u stvari. Očekujemo naravno najviše onih naših fanova koji su nas pratili svi 40 godina. Tu će naravno biti i gosti, to su naši dragi prijatelji, posebno se radujem za taj trenutak. To su ljudi koji su zapravo bili nekad u Galiji, kao što je Saša Lopner za klavijaturama. On je čak i počeo karijeru u Galiji, onda Saša Ranđelović Ranđa. Mislim, sa obojicom smo svirali zadnji put pre 18 godina i imamo jednu... Biće nam gosti i Gale iz Kerbera. Da, zato što smo sa njim odsvirali, odpevali pesmu Sloboda. On je tad nama bio gost na ploči, Korak do slobode se zvao album. A nikad do sada nismo pevali pesmu tu zajedno. Nikad niste izbili uživo pred publikom? Pa daleko smo mnogo, znaš. Da, koliko, dva bloka. Dobro, super, znači biće ozbiljan spektakl. Tako što biti baš za prijatelje, onako intimna atmosfera. Jel Guta na vežbu gitaru? Pa još vežba. Dobro, ima vremena, ima još nekoliko dana. Koju pesmu ćemo da čujemo večeras? Pa jedna od meni najdržih, Dodirni me. Dodirni me, pa... To je i meni jedna od najdržih. Samo pesma. E, to je i meni jedna od najdržih. Mnogo mi je drago što ste izabrali to da svirate. Sećam vam rođendan. Hvala vam što ste došli večera, što ćete predstaviti svoj koncert u ovoj emisiji i želim vam puru halu sportova i dobru žurku svima koji budu došli na koncert. Pa malo li je 5000 gostiju? Pa gde je malo, Burazeru, pa ti ima da umreš dok tortu budeš pravio, ja da ti kažem. Ostavite se nama i nakon reklama dolaze nam Lani Gutović i Željko Joksimović. Dakle, to je bilo 40 godina Galije, a da se mi vratimo na neke teme sa mlađim likovima. Sjećate se da imamo onu novogodišnju epizodu u kojoj ispunjavamo želje. Ne sjećate se dobro, mi imamo neku emisiju... Šalim se, šta mi? Znate da nam se rodila jedna beba? Ne. Jeste, ona je Ivan. A sada nam se rodila i druga beba koja se zove Una Aleksić. Rodila se 4. decembra, ima 3 kg i 600 grama. I lepa je kao lutka. Da? Mnogo su lepa oba deteta, vidi se da sam ih ja pravio. Ovo je pismo od Une, mada pretpostavljam da su njeni roditelji kuckali. Dragi Čeka Ivane, želim da se zahvalim vama i čitavoj ekipi koja radi veče s Ivanom Ivanovićem, jer da nema vas, ne bi bilo ni mene, ni ovakvog osmeha na licu mame i tate. Naravno, beskrajna zahvalnost klinici Ivanović, doktorki Goci, doktoru Draganu i celom divnom osoblju što su pomogli mami i tati i čim malo porastem, šaljem ih po batu ili seku. Također želim da se zahvalim firmi CryoSave koja je mami obezbedila Tranquility test i bezbrižnu trudnoću. Puno vas voli i pozdravlja, Una Aleksić, PS, evo i mama i tata se ubacuju sa pozdravima. Mi ti šaljemo poljubac. Ja sam mnogo srećan zbog ovoga, majke. 31. decembra uveče, mislim da nemamo ono, je li imamo grand veselje ono? Nemamo. Jao, pa šta ćemo da radimo uveče? 31. decembra će biti ta naša novogodišnja emisija u kojoj ćemo vama da ispunjavamo želje. Tu neko naše mišljenje je da nije sve u parama, ako ništa drugo, bar jednu epizodu možemo da posvetimo ovim gledaocima. Poslali ste stotine i stotine pisama Deda Mrazu, ja naravno ne mogu da... da ispunim sve, posebno ne mogu da ispune moje saradnice koje su zadužene za to, Ana i Sanja. Pogotovo Ana ne može da ispuni ustani da vide ljudi kako izgleda one koje ne može da ispuni.
Tako da, ali ovaj biće epizoda, ja mislim koliko, oko 100 želja ćemo ispuniti, otprilike. Oko 100 vaših želja biće ispunjeno, 31. decembra na prvoj. Da li počinje 8 ili 9, znate da nikad ne znam, ali biće 31. decembra uveče na prvoj ta epizoda. I mi smo mogli dopalo ovo da pravim decu, nema alimentacije, nema ničega. Baj, svi te vole kao daju deci tvoje ime, a nemaš nikakve obaveze praktično prema toj deci. Za razliku od ove male koja nema moje ime, imam gomilu obaveza prema njoj. Staša, volim te. Sa nama su večeras i zaposleni iz Ideje, moji dragi prijatelji i partneri. Sa njima imamo akciju za ulepšavanje Beograda. Glasanje će biti od 14. do 28. decembra na www.beograd.gradvasihideja.com. Tu su i ljudi iz organizacije Osmeh na dar, koji put 10. ja mislim ili 9. Tako je. Oni organizuju 11. novogodišnju akciju prikupljanja paketića za ugroženu decu širom Srbije. Ja sa vama radim, koja je ovo, 10. godina? Ne, nije, 9. ne znam ja. Od početka, od prvog dana, koliko postojite? 11 godina. Znači 10, pošto ja samo 10 radim na televiziji. Od mog početka, ne od vašeg. I drago mi je što ste tu večeras, nadam se da ćete uživati. Dakle, Osmeh na dar. Jel sad možemo počelo? Može, a? Dobro. Biolozi primećuju da sve manje roda odlazi na jug tokom zime. Ko vele, bolje da se smrznu u Srbiji nego da ih pojedu grčki penzioneri. Počeo je post, ili postite, znate šta je? Da. U toku je božićni post, Boba Živinović je za novogodišnju noć pripremio samo sendvič. Ribolovac iz Pančeva spasao davljenika nakon brodoloma. Lekari kažu da davljenik ima 80 kila, mada se ribolovac kune da ima 120. Ne morate, stvarno nije. Pošao na sahranu, opljačkala ga kurva. Da, preduhitrila popa. Jelena Karleuša je imala ozbiljan nastup i imala je mali incident na nastupu. Zaboravila je da obuče deo haljine. Jelena ljubavi! Jelena! Evo! Jelena! Jelena! Joj, majka, sam jasno što ljudi idu da slušaju, majka. Zato što će vidjeti dobro dupe, razumete? Nije stvar u pesmama. Moram priznat da ima dobro dupe, šta vi mislite? Realno pričamo sada. Ima bolje dupe nego glavu, majka. Pa, mislim, budimo realni. Ja da sam ona, ja bi ovako hodao. Šta ima bez veze? Pa da, kladim se i da bolje peva na dupe nego na glavu. U slučaju pedofilije u Velikoj Britaniji umešano je 98 fudbalskih klubova čiji su treneri spopadali mlade fudbalere. Gde si, Dave, što si tužan? Ma, onako, idem sutra u crkvu, pa na trening. Rolling Stones je objavili novi album. Nisu rekli da je poslednji, ali budimo realni. Gagi Funky G kaže, vreme je da Anabela i ja budemo ponovo zajedno u njenom stanu. Za ubistvo Bak je dobio 10 godina, jer su Lovac i Crvenkapa promenili iskaze. Ivane! Ljubavi! Jedna... Bane, molim te.
Tako je. Jedino si ti moja ljubav, razumiješ? Jedna anketa pita da li na bolovanje idemo kad prosto moramo ili kad nam se ukaže prilika. Pa kad nam se ukaže prilika, prosto moramo. Šta da radim? Tako je. Stephen Hawking prebačen u bolnicu da ga resetuju. Bani, imaš ovu knjigu? Daj mi, molim ti. Hoću da vam predstavim jednu knjigu. Ima jedan divan momak, zove se Marko Petrović. Sad ne znam koliko... Da ima neko od vas ko me gleda duže od 2 godine. E, sjećate se ono pre 3 godine kad sam mjesec dana izgledao dobro? E. Ja sam tada živeo po ovim principima koje je Marko Petrović predstavio u svojoj knjizi koja se zove 21 gram. Nemojte, molim vas, da razmišljate, znači, to je neka sasvim 10. priča. Tu imate gomilo nekih recepata i savjeta kako da trenirate, da živite i da se hranite da biste izgledali dobro. Ja zaista poznam jedno 200 ljudi koji se toga pridržavaju i zaista izgledaju super i osjećaju se sjajno. I naravno ja koji stojim sa strane i smeškam im se sve vreme. To je ovaj. Tako da, 21 gram, nećete zažaliti. A mi gledamo Fun Facts. No, je ti je... Ivane! Daj, zbaci ga, molim ti. Zbaci ga. Čim spomeneš dupe i papir, on se pojavi odmah. Vojvodina je postala šampion u razvodima. Izgleda da ispod brega više ne raste najbolji kukuruz. Ima 120 godina, ne pije lekove, puca od zdravlja. Ali nebitno, neću u svakoj emisiji da pričam o Mimi Karadžićevici. Nema smisla. Lepa Lukić za dlaku izbjegla infarkt. Morat će izgleda da štimuje violinu. Izvini, ti ja bih... Ona je osjetljiva, znaš. Zdravko Čolić kaže, obožavateljke više ne bacaju brushaltere kao nekad. Jeste, pa da se posle sapliče u sise. Predrag Danilović kaže, treba nam novi Teodosić. Cecina čerka likes this. Treba da iskoristim priliku samo da... Peđa Danilović postoje predsjednik Košarkaškog saveza Srbije, pošto je on moj prijatelj. Molim, zatim jedan veliki aplauz za njega. Ja mu čestitam i želim mu mnogo uspeha na novoj funkciji. Boba Živinović spremio iznenađenje za Brenu. Hteo i da se sakrije, ali nije imao iza čega. Uslovi za rad u Srbiji bolji nego u Švedskoj. Tamo se radi 4 dana nedeljno, a ovde ni jedan. Volite horoskop? Evo pogledamo horoskop. Horoskop. Devica. Posao. Dobili ste otkaz u fabrici Helijuma, jer se šefu nije dopao ton kojim mu se obraćate. Zdravlje. Problemi sa kičmom su nestali, otkako ste počeli da se bavite politikom. Ljubav. Ili su sve vaše bivše lude, ili niko normalan ne bi bio sa vama. Vaga. Posao. Niste više mogli da trpite tuđa sranja, pa ste dali otkaz u firmi za čišćenje septičkih jama. Zdravlje. O vašem odnosu sa majkom treba da porazgovarate sa psihijatrom. Problem je što je vaša majka psihijatar. Ljubav. Ljubav je samo reč. U vašem slučaju od 12 slova. Abstinencija.
Bane Vaga. Jelena Karleuša kaže da su zvezde granda svetska klasa. Da, Robbie Williams, Lady Gaga, Beyoncé, Jamar Gile, Jašar Spahić. Desetine Hrvata povređene u Nemačkoj tokom proslave Svetog Nikole. Pa normalno kad slave dve nedelje ranije. Heri Odiniću iz džepa ispalo 1000 evra. Mora da je desni džep, pošto u levom stalno ima bombone. Vest, Snaja podvodila sve krvu, svađale se zbog ljubavnika radnika na koridoru 10. I onda se čudimo što još nije gotovo. Vozači koji imaju roze vozačku dozvolu bit će kažnjavani, a sve u sklopu akcije sprečimo pederisanje u saobraćaju. Ukinut je voz Beograd-Kraljevo. Pa ne može i vozi semafor, majko. Pa mislim, budimo realni. Naslov ušao je u berbernicu, a ona se skinula gola i počela da ga trlja. E, Ivanoviću, ti se šišaj kod Jove. Jeste, da li ste možda videli, čuli, pročitali šta se desilo u Osijeku? Ne, a? Osječki policajac se probudio u svom stanu pored nepoznatog muškarca u gaćama. A Bane se jutros probudio pored izuzetno poznatog muškarca u gaćama. Ljubavi. Da, večeras sa nama Lane Gutović i Željko Joksimović. Ne znam da li sam vam rekao. Iznenađujuć naslov, Sandra Afrika pokazala baku. Da se nije dupetu nešto desilo, majko. Vreme je za politiku i našeg ministra Marinka Maglu. Dobrodošli u vruće teme Dade Slobe Bogdana. Današnja vruća tema svakako su izbori predsjednički, sigurno parlamentarni možda, ali baš zato želimo stav našeg ministra. Kakav je vaš stav? Dakle, svakako izborni proces nas čeka, svakako moraju se poštivati zakoni institucije ove zemlje. I ja zaista ne mogu da ne vidim zašto je to Dade Slobe Bogdana vruća tema. Tak, ja zove se emisija, jasno mi, ali vruća, znaš šta je vruća kad nemaš u ruku da uzmeš recimo uštipak, pa ne možeš da namažeš kajmakom vruće, kad hoćeš da zagrizaš vrućeva pa ti ispadne. Ovo je redovna demokratizacija procesnog tipa. Dobro, priča se i šuška da ćete se i vi kandidovati. Ja molim vas, ko šuška to? Ko šuška? Pa, mislim, moji ljudi sa Zlatarića. Koji me zovu svako malo, prihvati se, molimo te, jer Zlatarić je, ne znam da li su gledalci upućeni, dao. 24 akademika, 16 profesora, gimnazija redovna, 14 profesorki, samo 14 profesorki geografije, a da ne kažem priroda i društvo. Zatim je dao Zlatarić 27 emerites profesora, ovih što slušaju, decu, što su lekari medicine rada. I sada mene zovu da se primim, da se prihvatim. Kaže, kad si znao onakav sir da praviš, znači da vodiš državu, ja im kažem, ali nije država kačka valj. Nije država grušta, moja mater ujutru uzme pa ga stine, pa od njega se pravi dalje. Sir, ne znam da li znate tehnologiju. Shvatili smo, znači nećete se kandidovati. Ne, zato... kažem ja, ne, ali ipak, kada razmislim, jest to metaforično da ja znam sir da pravim i žuti i beli, to je izvrstano. Znači, kada možemo da očekujemo kandidaturu? Ne, možemo da očekujemo, jer, kako da ti kažem, moje je da brinemo porobitku radnika i seljaka države naše, ako bi me oni pozvali, onda, ako kažu, ja ću reći da. Znači, potpuno moguće da vidimo vašu... Ali ne, za sada ne, ne treba da kažu me ništa, ja za sada ne. Do tad, ništa, ali ako kažu, onda da, znači ne. Dobro. Znači, može biti da, ali sigurno je ne. Dobro, znači parlamentarni izbori, otkud sa to, zašto se opet o tome priča? A što navaljujete? Što navaljuješ, Dado, i vi novinari, svako malo o izbori? Vi samo izbori da imate o čemu da pričate i da pišete dok sedite u kožnim foteljama i češete leđa onu kožnu fotelju pred onim maritonom. Pa ne može drugi, pa dajte neke druge teme. Evo na Marsu nađena nasobina čovečijeg života, gde je nađena možda čak čovečija ribica na crvena, divne slike imate. O tome niko kod nas ne piše.
Ali s druge strane, ja radim, ja nemam vremena u izborima, ja radim svakodnevno, čak i nedeljom. Evo sad je bila vaveljenje slava. Bili smo kod kuma, kum se ne ljutio na mene, nisam mogao da sedim. Mi smo kolač okrenuli, poljubili kolač, prekrstili nožem, sipali crno vino. Ja kažem, oče Vojo, vidimo se. Bio otac Vojo, naš gore isto je on Stažagrović. Ja kaže, sedi, ajde, Stanimir, kaže, isto sedi. Njegova žena nije sedila s nama, ne znam, ona se služuje, mislim, ima ribe. Ne, ne, kažem ja, ne, ja se. I on se naljuti, čoveče, zato što sam ja morao da iziđem. Dobro, znači, što se tiče izbora, šta? Može biti, ali ne. A možda će, da kažem, jer ako brat se odluči. Imam ga. Imam ga, braco, slušaj. Magla radi, Srbija se gradi. A? Nije... Pa imam i ova jebga, ali mislio sam neće ga shvatiti. Preko magle do sunca. Ti si kao... Razumeš, nisi ti magla, ti si ovdje sun... Poslije ćemo razgovarati o tome kući kad dođemo. Znači, nije... A Marinkovo dođe, kolo, predsjedničko kolo, pa se uoti, kad se slikaš, uotiš, a? Pa može i... Idemo, uđi u Marinkovo kolo, građaninu, govorimo. Uđi u Marinkovo kolo. Meni je najbolje ovo predsjedničko kolo, ako se ja pitam. Ne, uđi u Marinkovo kolo, ne. Kraće. Pa predsjedničko se zna. Ha? Uđi u Marinkovo kolo! Radim danima 18.55 na radio televiziji Vojvodine. Ojoj, šta mislite, ko je najbitniji nama ovdje u Srbiji? Te pogrešno sam pitao, znam šta mislite, nego da li smete da kažete. To sam uzdanio. Dobro. Ima jedan čovjek za koga ja mislim da je najbitniji. I to stvarno mislim, ne u smislu da se on nametnuo kao najbitniji, nego da je stvarno najbitniji. Jer praktično bez njega ne bi imali ništa, ali bukvalno ništa. Za razliku od ovoga sada kad imamo sve. I mi njega obožavamo ovdje i divimo mu se u svakoj epizodi i radit ćemo tako dokle god kuca ovo malo srce u nama. Vreme je za žurnal. Premijer Vučić je napustio Brisel pošto je Hrvatska blokirala otvaranje poglavlja 26. Iako su nas Hrvati blokirali, nismo srećni jer nam se premijer vratio. Premijer Vučić je rekao da je vrlo plašljiv i dodao, ali se Vuka Jeremića ne plaši. Ko se boji Vuka još, dragi Aleksandre, Vuka još? Predsjednik vlade Aleksandar Vučić je obišao radove na novoj zgradi Beograda na vodi. Tih par sati to je bila najlepša zgrada u Evropi. Dakle, žurnal svakog petka oko 22.30 na prvoj. Aleksandar Vučić ne smije da pusti Tomu samog na izbore. Ko zna za koga će glasati? Tomislav Nikolić je rekao, pričao sam sa Vučićem o kandidaturi. Ne znam za njegov savjet, ali moj je da izbjegavate te ture gdje ima kandide. Da sam loše rekao. Toma Nikolić kaže, podržavam Vučića. Ne, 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 on treba tebe da podrži, kapiraš? Drugačije ide. Kuba potpisala ugovor sa Evropskom unijom o političkom dijalogu i saradnji. Lako je njima kad ih ne blokiraju Hrvati. Siniša Mali kaže, u Beogradu na vodi 300 stanova, hoće 6.000 ljudi. Pa to je preko 90.000 Bugara. Vladimir Putin je rekao, daćemo vam sve, ali ne smete u Evropsku uniju. Da li uopšte može više od ovog ničeg što smo do sada dobili? Vuči... Čekaj, sad, realno, mimo emisije, pa ti Rusi nas je... Ja ne znam, imam 40 godina, je nas Rusi od uvek. Jel sećate kad su nas branili za vreme bombardovanja? Sa onim S-300, koji smo vidjeli tek pre dve godine, bate, kad se... I to maketu, ja sećam bombardovanje 99 kao ruska flota je okrenula projektile prema zapadnoj Evropi, kao... Oh, moj čale pijan zvao strica u Nemačkoj da ga zove da dođe nazad, kao... Si, brate, ne treba da naglasim da je stric još uvijek u Nemačkoj. Aleksandar Vučić kaže da Srbija po prvi put završava godinu sa suficitom od 28 miliona i to već drugu godinu za redu. Večeras... Večeras jedan sjajni gosti sa nama su Milan Lane Gutović i Željko Joksimović za 3 sekunde. Ovdje. Vreme je za mog prvog gosta večeras, na moje veliko zadovoljstvo. Čini mi se da sam jedini koji uspeva da ga dovede drugi put
u emisiju Gospodar komedije na ovim prostorima, Lane Gutović. Lane, dobro večer. Uvijek si tako veseli i nasmejan kad si gost na televiziji. Čekaj, držat ću ti ja ovu stranu. Dobro večer, dobro došao. Stvarno mi je veliko zadovoljstvo. Evo što si ponovo kod mene, to je prava retkost. Ja ne znam, nisam nikad... Hvala ti lepo. Ja sam retko gostujem uopšte u ovakvom tipu emisije, ali je činjenica da i retko kada imam prilike da razgovaram sa tako ukusnim čovekom. Mnogo ti hvala, znaš, nije lepo to da radiš, zato što si me tiltovao, sad neću moći da vratim koncentraciju s kojom sam inače tanak. Znaš kako, kažu, kada te hvale kako izgledaš lepo, kaže, za to i postoje tri načina da to postigneš. Kako izgledaš lepo za te godine. Ne pušiš, ne piješ i lažeš koliko ti godina. Ja ne pušim. Znaš kao, eto, ja ne pušim. Povod za tvoje gostovanje je predstava Ukradjena ličnost. Sam dobro rekao to? Ukradjena ličnost, da. Jeste, da, dobro si pogodio. Malo sam ga smekšao. Da, Ukradjena ličnost. Ukradjena ličnost, da. 26. decembra u Domu sindikata. 26. decembra u Domu sindikata, tačno. Imamo ekskluzivno, ne mislim ovo ekskluzivno ima svuda, nego imamo neke fotografije, imao si neke predpremijere, ti si malo probao tekst. Što svi ljudi koji drže do sebe i rade. Igrao sam u Nišu, juče sam bio u Knjaževcu, tako malo sam vežbao. I kako reaguju? Pre nastupa. Pa reaguju isto, uglavnom isto. Jel dobro? Smeju se, zabavljaju se, tako, interesuju ih i tako. Ja sam negdje pročitao da je monodrama, a ovdje sam vidio da osi, evo, dvojica osi. Ali ovo ima nešto preko usta. U stvari, samo ti pričaš. Samo ja pričam, on zato i ima to preko usta. On piše, šta on radi? On piše. Upravo... Znači, ne mora da glumi, ja? Da, da, upravo to jeste tema, pošto su izgoreli na nekom otvaranju, taj par, fantastični par, izgoreli su od vatrometa i taj tip koga ja igram, diktira njemu, jer je njemu povređena ruka, a ovaj ne može da govori, ali su mu zato ruke slobodne. Dobro, pa ko igra tog tipa? Milan Kalenić? Promenjiva lično. Promenjiva lično. Nekako mi deluje kao uloga za njega. Taj glavni lik se kandiduje za predsjednika Evropske unije, ako se me dobro shvati. Ne, on se kandiduje za predsjednika Srbije. Srbije, aha. Srbije i nudi se Uniji, moli Uniju, da ga ona podrži kao kandidata za predsjednika i izlaže svoje kvalitete i planove šta će on učiniti kada bude došao na vlast. Ti nisi mogao bolje tajming da izabereš. Nas čekaju predsjednički izbori negdje u aprilu. Upravo smo dobili neku blokadu kod tih integracija. Nisam ja birao tajming, oni su birali. Ovo je samo da budeš najbolji u to vreme kad te oni pozovu. Ali, pretpostavljam da ima veze negde sa likom Šojića koga si stvorio, ako mogu da kažem. Lik Šojić je plod... nekoliko pisaca koji su pisali test u kožu. Jedan od njih je gospodin Pavić, naravno dominantar, a drugi je bio Milan Živković. Ali pre te serije tih filmova, jedna drama je snimljena, gospodin Vučetić, Milenko Vučetić je napisao dramu koja se zvala Interesantno Barabe. Zanimljivo Barabe, ja sam tu prvi put igrao ovaj lik koji se u stvari kasnije provlači kroz sve te filmove. Da, tako da je ovo
praktično neki pravi oblik Šojić. Zašto ja sećam, prošli put smo razgovarali da si ti inspiraciju za Šojića našao u izvesnom Moleru Tomi, ako se ne varam. Preduzimaču. Preduzimaču, izvinjavam se, da. Građevincu, preduzimaču za ravne krovove. On je bio, to mu je bilo užas specijalno. Kako ste se upoznali? Radio neki ravan krov. I zva se simptomatično Toma. Dobro da nije bio grobar. Toma i nije bio grobar za ravne krovove, nego je bio građevina za ravne krovove. I on mi je bio uzor. On mi je zaista bio ličnost koju ne mogu da zaboravim i koju ne možete ni vi da zaboravite. Definitivno, da. On je iza uva imao stalno jednu olovku, crvenu, debelu olovku. Ona nije bila ona pljosnata olovka koju koriste ovi, nego je bila neka bojica. Neka bojica, tako je bila. I ja sam u kući imao španski zid. Ne ten, nego oblik zida koji je bio onako grbav ovako. I on je nešto treba da radi, on razvuče onaj metar, izvadi ono šljas preko onog okrečenog zida i kaže, Tomo, vidi, to mi je zid, to je španski zid, zašto to radiš? On kaže, pa ovo, valjda ćeš ovo da malterišeš, majku. Neće valjda da ostaviš ovako. Neće valjda da ostaviš ovako. Taj tvoj Šojić, nekako, koliko nas je obradovo, znaš, ja nešto, baš sam razmišljao o tebi u ovoj godini, pogotovo gledajući zasedanja Skupštine, znaš, nekako mi se čini da si, tako si doneo taj lik, da si ovima dao neku mustru kako da se ponašaju u parlamentu i da nekako sad ima tih Šojića 250. Da, ima dovoljno. Je li toliko ih ima? Pa ima ih, 250, da. Nije da sam brojao, da. I iznenađujuće je bilo i kod snimanja te serije. Mi smo čak uspevali da, snimajući seriju Bela Lađa u zadnju, mi smo uspevali da scenaristički anticipiramo budućnost. Znači, ovo što smo mi kao sprdnju, izmotavanje, parodiju pravili, to se događalo već iduće nedelje. Realno. Pa znači da su te oni redovno gledali? Ne. Pa kako drugačije to objašnjavaš? Ja ne vidim drugo objašnjenje. Da. Šta ima da razmišljaju o tome kako će da rade kad ti lepo... Imaju epizodu, vide i samo ponove sve sledećenje. Kako ste još ješ tim povodom? Jesi u fazonu da ste ukrali lik? Jesi u fazonu majkulima vašu? Ne, nisam bio ljubomoran na njih, ali... U svakom društvu postoji taj sloj koji bi mogao da se podvede pod Šojić. Da, to nije srpski izum. To nije nikakav srpski izum, to je bitanga univerzalna za sve države. I sve prilike. Ali je sreća države ili nesreća države u tome da li je taj sloj bitangi u Skupštini ili je u zatvoru. Tako je. I tu je naša nesreća. Mi imamo sreću da su... U Skupštini. U Skupštini. I još nešto da kažem. Kada je jedna zemlja na ovakvom geopolitičkom položaju, kako je naša zemlja, to može da bude prednost, a može da bude mana. Mi svi kada hoćemo da kupimo neki stan ili nešto, mi gledamo da to bude u centru grada. Zašto? Zato što je metež najveći, zato što je najviše tu ljudi, najviše mogućnosti i tako dalje. E sad, ti to možeš da pretvoriš kao što smo mi pretvorili u nesrećnu okolnost, zato što se nalazimo baš na ovom mestu na kome je metež i tako to sve. I svi imaju usput. Možda bi bilo bolje da smo na ognjenoj zemlji, tamo nema ništa, jel? Bilo bi bolje sigurno. Bar možda ne bi bilo velike razlike za nas, lično. Ali rekao si da nije srpski proizvod i htio sam da pustim jedan insert iz filma Poltron, gde ti igraš Slovenca, to je negde na tom tragu, ne pričaš kao Šojić, pričaš kao Slovenac i dobiju si nagradu na festivalu u Puli za tu ulogu. Nekako je meni taj tip delovo kao neki slovenački Šojić. Apropo toga da svaka zemlja... Da, univerzalna bitna. Ima,
Ma, je ti to nešto, kašičica od espresa? Ovo je kašičica od kafe. A ja sam uspeo da je formiram ovako, da izgleda kao srce i kao... Brojanica. Kao brojanica, mada i liči na još nešto drugo. Ima jedna stvar, ne, ovaj, ne jedna stvar, nego tvoj talent na koji sam ja veoma ljubomoran u pozitivnom smislu. A, to je ono što radiš u pozorištu i, da kažemo, ono što radiš sa ljudima, što radiš na predstavama, kabarejima, performansima, ne znam kako bih to nazvao. Ja sam gledao mnogo stand-up komičara, gledao sam i mnogo glumaca, ali ti si tako neka fina linija koja povezuje te dve stvari, nekako bliži sa publikom nego i obični glumci i stand-up komičari. Šta ti misliš da je to što ti imaš, a niko drugi nema? A mislim da stvarno ima nešto. Pa to bi pitanje mogao i ja tebi da postavim, zato što ti traješ ovoliko vremena, a to sigurno nije zbog moralno-političke podobnosti. To 100%. Ne, to 100%. Zbog nečega što publika voli da vidi i da čuje šta ti govoriš. Pretpostavljam da iza toga što ti govoriš i izgovaraš u tvojim emisijama stoje pisci, naravno, koji pišu to, ali u svakom slučaju ti si taj koji biraš to šta ćeš da izgovoriš. Iza toga šta izgovoriš, stojiš ti kao ličnost. Ti si njima zanimljiv ne zbog toga što ti izgovaraš to, nego zbog toga što si ti iza toga što si izgovorio. Mislim da je to tajna i odgovori na jedno i na drugo pitanje. Pa jeste. Ja s druge strane, recimo, se divim načinu na koji ti donosiš foru. Retko kad te fora pobedi. Ti si tako smrtno ozbiljan, a govoriš najsmešnije stvari koje čovjek može zamisliti. To je vrlo bitno za komediju. Ja se prvo ismijem tamo. Ja, to jeste... Ja sam nešto pričao s ljudima, daš jedan kao, kako možda se ne nasmeje, kao i ovo, onda verovatno negde ti si to pročitao 10 puta i naučio na pamet i onda možda ti više nije smešno i onda dođeš u tu situaciju da to možeš na taj način doneseš. Ja bih sada da pustim insert iz sasvim obične večeri, ako nemaš ništa protiv. Važi, izvoli. Ja inače dobijem 100 pisama dnevno, na koje naravno ne odgovaram, ja smatram da je sasvim dovoljno to što ih sam sebi piše, onda bi odgovarao. Tako. Pazi, ne, narod obožava, kaže, cenjeni Lane, znamo da glumci teško žive, pa smo hteli da ti u pismu pošaljemo i malo para, ali smo već zalepili koverat. Da ne dužimo. Ovo je pismo nas sa kursa za opismenjavanje starijih lica. Pazi, obožavam. Mi jesmo nepismeni, ali pratimo situaciju i hteli bi da sada posle odvajanja Kosova, Crne Gore, možda Vojvodine, jasno iznesemo svoj stav prema bivšoj vladi, prema Borisu Tadiću i njegove vladi koja odlazi. Vidi, obožavaju, na ovu vladu obožavaju. Samo je Boris Tadić mogu u vladu da skupi takve mazgove. Ne, mozgove, izvinjavam se. Cela vlada je bila proverena i dobro konstituisana. A svaka ličnost ravnomerno zastupljena. Za ovoj vladi i Borisu treba podići spomenik, ako ne spomenik, onda bar poprsije. Za taj poduhvat imamo dovoljno znamenitih jajara. Vajara, izvinjam se. Mrkonjić, Dinkić i Dačić divno pevaju, a to govori da i političare posete muda poezije. Muze poezije. Da. Vučić je divan, pristojan u ophođenju. A prek je naravi da ume i ružnu reč da kaže kad se rasprdi. Rasrdi. Velju Iliću, Velju obožavam. Veoma sposoban, uprkos. Da kažemo i ovo, kod nas su žene uvek bile zapuštene. Ali sad sa ovog mesta izjavljujemo, lepo je videti Slavicu Đukić-Dejanović kako se šeta skupštinom kao pauk. Paun! A šteta što u vladi nema Vesne Pešić, ali ona morala u ambasadore. Vesna, upalati naše ambasade.
Pidi Čeda Jovanović, Čedu. On, kada govori, ume da protera. Pretera. Ali po njemu se odmah vidi koliko smo mi Srbi kilav narod. Žilav narod. Žilav. Voleli bi da u vladi bude i Koštunica, onako miran i uzdrkan, uzdržan. Svi iz ove nove vlade moraju da se čuvaju i paze među sobom. Ako vam je drug iz vlade u nevolji, pomozite drugu. Pomozite drugu. Ne svađajte se sa novinarima, dojte ga nama. Ne, dajte ga nama, dajte ga nama. Ako ni sa ovom novom vladom, pazi ovo, ne budemo imali uspeha, preostaje nam samo ejakulacija, evakuacija. Malo se, ja sam zaboravio ovaj tekst, već sam, promenili smo, promenio se tekst, pa, pa ne, druga varijanta je grešak. To, to da, mislim. Da, da. Sad više Boris Tadić nije aktualan, sad je aktualan Vučić i tako, eto to. Stvarno si promenio tekst baš o Vučiću sve? O Vučiću, da, da. Ja vidim nešto, ja nisam našao taj insert. Baš sam tražio, znaš, da, da, nema da. Nigde, majku, ne znam šta. Mnogo je dobro, stvarno, ja sam se toliko smejao. I ovo je vrlo popularna predstava, možemo tako da nazovemo. Da, jeste. Jeste popularna, igra se skoro kao toliko dugo koliko se prikazuje tvoja emisija. Da, to su godine u pitanju. To su godine u pitanju. Da. Boga mi da. Kad smo kod emisije, pričali smo prošli put koliko je nezahvalan posao voditelja. Ti si dao jako lepu observaciju ove moje profesije. Ja sam bio potpuno saglasan sa svim što si rekao. Ali ipak moram da ti kažem da nedostaješ na televiziji. Negde sam video da ćeš se možda vratiti sa onim pričama nekim da planiraš da snimiš 365 priča koje ćeš emitovati negde na televiziji. Imao sam tu planu da ponudim vaše televizije ovde. I šta su rekli? Pa nisu stigli da kažu zato što sam, je meni pripala muka. ne, dogodilo se to da sam došao da ponudim tu priču, da sam se sastao sa gospodinom Brentom, jel? Ne, Brent je na drugoj televiziji. Na drugoj televiziji ili ne znam još ne, sa Brent nekim ljudima. Ne, Brent je na N1, on te lagodno ispravlja. Ne znam, sa nekim ljudima sam se sa televizije našao i onda me spopao neki grip i ja sam napustio taj sastanak, ali pretpostavljam da ću... Da ćeš nastaviti razgovor. Da ću nastaviti, da će da me zdravlje posluži, pa ću da nastaviti. Dobro, ako te posluži, dođi malo pričaj sa nama o tome, možda, znaš. Pa ne znam, mogu jedino sa tobom da pričam. Pa eto, na primer. Hoću da ti ispričam jednu priču. Hoću, molim te. Evo, ovo je prva priča iz te od 365 priče. Kaže, prvi deo priče je generalno uvek istorijski potpuno precizan, tačan i odnosi se na taj datum, pošto je 365 dana, kada se priča priča. 19.6. recimo nije važno, došlo je do sukova između bugarskih jedinica 1918. 16. godine, Prvi svjetski rat. Došlo je do sukova bugarskih jedinica prvog poziva pod rukovodstvom recimo Tane Nikolova, nije važno, generala, i sa druge strane bile su jedinice trećeg poziva, znači Čiče, srpske, koje je predvodio vojvoda Stepa Stepanović i sukob se desio na Suvoj planini i kaže posle artiljerijskog dvoboja, šta ja znam, u silovitom jurišu, već oko 11 sati, 12 sati, srpski treći poziv, znači Čiče, koje nisu imali ni uniforme, natjerali su Bugare u Bežaniju i oni su pobegli tamo i tako dalje. Vojni stručnjaci ispituju kako se dogodio taj sukob i tako dalje, kaže, zašto su pobedili ove Čiče, ove mladiće, kaže, to je jasno, zato što su ovo veterani, ovi su klinci i tako, imaju iskustvo u ratu i tako, kaže, ali samo nije jasno vojnim stručnjacima kako je moguće da se jedan tako masivan, veliki sukob reši u tako kratkom vremenu. E, to je rešila naša televizija. Mi, matori, moramo ranije da legnemo. Dnevnik nas čeka, da.
Eto, takve su priče. Dobro. Možemo da razgovaramo posle emisije. Da. Ako hoćeš, eto. Da. Čekaj, će biti tu mesto za vlast? Ne znam, da li možete gledamo bez vlasti? Pa, ne znam ako bude... Pa ne, zavisi od vas, od televizije. Zavisi. Aha. Od uprave televizije. Od para ili od... Pa, kod mene o para, o parama, a kod vlasti, da li će da izdrži toliko? Traju pregovori. Ubiće me vlasta kada me negde bude sreo. Pozdravimo vlasta da mu makne. Da, da, da mu makne. On je sjajan tip. Je mi jedan insert koji ste radili za televiziju Politika, ti i on, kad izveštavao kao sa ratište. Možemo pogledati? Ja, on svoje depo. Znao, odakle ti to? Pa, svašta smo kopili. Ja sam Toma. Kavarea Politika. Vaš reporter se nalazi upravo na prvoj borbenoj liniji, ovde gde se brani Srbija, ovde gde vetrovi i kuršumi šibaju, vaš reporter već pola sata pokušava da stupi u kontakt sa jednim od ovih hrabrih boraca. Kamera, molim vas, registrujte mi onog borca. Vaš reporter je, dragi gledaoci, pun nezaboravnih utisaka koje nosi sa ovog teškog terena. Odavde, odakle se brani ognjište i redovina, odavde, uveren je vaš reporter, nikada neće odstupiti ovi hrabri ratnici, ovi vitezovi, ovi neustrašivi junaci. Ovog hrabrog čoveka pratim već pola sata i pokušavam da stupim u kontakt sa njim. I najzad, dragi gledalci, evo zato mi se ukazala prilika. Junače, reci, je li teško? Ama čoveče, ostavi me da vršim nuždu, bre, pola sata bežim od tebe. Pusti me na miru. Poštovani gledalci, ovo je bila reportaža sa ratišta. Ovo ste dobar tandem, da ti kažem. Da, vlast je stvarno dobar. I glumac i prijatelji smo. Pa vidi se, mislim, na kraju kraja ne biste opstali toliko dugo i da sarađujete da niste dobri prijatelji. Kaži mi, čeka nas film, vrati sezona, ako se ne varam, je li tako tu igraš? Da, snimili su to. Snimili ste već, da. Ja sam ugrabio ulogu pokojnog Mande zato što je on umro umeđu vremenu, a inače sam igrao popa u prvoj postavki. Da. I kako je to prošlo? Jesi zadovoljen? Pa... Vidjet ćemo. Ne, da, to dok se ne vidi na ekranu. Ne, stvarno nikad ne znate dok ne vidite film, otprilike kako ste uradili. Znači, svaki glumac mi to govori kao, ima neku predstavu otprilike kakav je bio, ali dok ne vidi film nije siguran. Potpuno je jedna stvar to što ja mislim da sam vama ispričao i kako ja mislim da ja izgledam. Vi uvijek vidite nešto drugo. I tako, kada ja hoću nešto da pokažem, ispostavi se da polovina publike to nije videla, ali je videla nešto drugo što ja nisam hteo da pokažem. To vam je kao pocepane pantalone. Uvijek ispadne nešto... Ispadne nešto što ne želiš. Negde sam pročitao da si rekao da više ne prilaziš ženama jer nije primereno tvojim godinama, nego se poturaš. Da. Pa me zanimalo da mi objasniš, pitan zbog ćele, samo da, da bi znao, znaš. Šta tačno to, tačno to znači? Da ga uputiš. Pa kažem, moje godine podrazumevaju da neću da se udvaram devojkama, jer podrazumevaju sve što nose godine. Ali pošto ja imam istu ovu svest koju sam imao kad sam bio mlad, a sramote me da se udvaram, ja se onda poturim, ponudim se, pa onako uzme, ako ne uzme. Evo si čuo. Znači ti samo... I neće biti nikakvih problema. Jel uživaš još uvijek u pecanju, u druženju sa životinjama? Da, da. Jesi čvršći pri stavu da su životinje mnogo bolje nego ljudi? Jesi. Ja sam... Sad više nego pre. Pa to ti kad, ja sam saglasan s tobom. Posle ovoliko gostiju koji si ti imao, siguran sam u to. Sliže, da, posle ovoliko gostiju koliko sam ja imao, životinje obožavam iz godine u godinu, sve više i više. Ali ti si prošao kroz taj pakao, znaš kako mi je da mi nije lako. Da. Da podsjetimo još jednom, 26. decembar,
Dom sindikata, ukrađena ličnost. Ugrađena ličnost, tako je. Nova predstava Laneta Gutovića i mislim da je svima jasno da mogu da očekuju ozbiljno dobar spektakl i da ih nećeš izneveriti kao i nikada do sada. Pa, neću biti gori nego što sam bio zadnji put. Imamo jedno posljednje pitanje, može? Negde sam pronašao podatak da su hteli da te angažuju svojevremeno za Mila Đukanovića u političkoj kampanji, da ga podržiš svojevremeno, ne sad, nego ranije. I kako je to bilo? Šta si rekao? Kako je to prošlo? Pa, u toj kampanji je učestvovala jedna gomila glumaca. Dosta ljudi je bilo angažovano. To je bio onaj spor sa Momirom Bulatovićem. Jeste, i to je trajalo. I ta jedna gomila tih glumaca je išla od mesta do mesta i promovisala vladu gospodina Mila Đukanovića, da, kao lider. I onda je došao neki čovjek da me angažuje. I ja kažem, ne mogu, zato što sam zauzet, a u ekipi toj koja je promotera bila je Tanja Bošković, bio je Voja Brajević, moj kolega, prijatelj iz pozorište. I kažem, ja ne mogu da učestvujem u tome, ali kažem Milu da imam savet koji mnogo više vredi nego moje učestvovanje u toj promociji. Ovo se zainteresuje. Dragi se kaže, koji je to savjet? Izbaci Voju Brajevića. Nisu ga izbacili, nisu, a? Nisu, naravno. Lane, mnogo ti hvala što si odvojio vreme da budeš moj gost. Zaista mi je velika čast. 26. decembar, Dom sindikata, ukrađena... Stalno imam frku s tim gdje da... Ukrađena ličnost... Vežbaj, ja sam isto vežbaj. Ču vežbam, bat. Ukrađena ličnost, 26. decembar, Dom sindikata, Lane Gutović, mnogo ti hvala što si bio moj gost. Hvala, ćao. Čekaj, sad mi dolazi drugi Lane. Večera sa nama još jedno Lane, Željko Joksimović. Bravo. Željko, dobro reče, dobro došao. Bolje te našao i bolje vas našao. Pozdrav za publiku i sve gledalce, naravno, i za muzičare. Da. Sad, mi smo u prošloj epizodi smo to spominjali, ne znam da li si uspio da vidiš. Ja sam silno hvalio ovaj tvoj projekat Dva sveta. Hvala. I mnogo mi je drago i spot je dobro ispao ovo što ste snimali i video sam da je koncert jako dobro izgledao. I diglo se puno prašine oko toga. Malo smo ti uzurpirali studio. Kad smo snimali te ove videe. Ja bih bio ljut. Međutim, napravili ste da to izgleda lepše nego sada. Ali znaš u čemu još to? Mi smo to snimili i kad ja recimo sad, kad sam objavio to i sad puštam mojim prijateljima i prvi kadar ne provaljuje se gde. I najda taj kran, kad kren kaže, Ivan Ivanović. Ne, pa znaš što je meni bilo najsluđe? To ti je brend. Jeste, meni je bilo najsluđe što ste pustili taj spot na Pinku, tako da hvala Jovani. Rekao sam ti ja da to nije problem. Dakle, kad je ona prošli put bila ovdje, kažemo ćeš da uđeš u program. Ja za Jovan uvek, ti znaš što je moja najdrža koleginica, tu nema šta. Ona i Marija Kilibarda tu. Hvala ti, hvala ti puno. Tu nema šta, ima veliko poštovanje, zaista. Hvala. Za njen rad. Dva sveta, ja sam to, ajde, eto, imao prilike da ispratim, znači, od samog početka. Naravno, čim ti nešto uradiš što je onako dobro, kvalitetno ili preti da će biti dobro ili kvalitetno, tu je taj neki streljački vod koji odmah raspali po tebi. Pa uvek. Nezadovoljan svi mi svači. Uvek toga ima. Ja sam jako zadovoljan jer sam napravio i skupio baš kvalitetne muzičare koji nikad nisu svirali zajedno u formaciji Big Benda. I sad je trebalo malo više vremena da se to uvežba na kraju krajeva. I ogromna je organizacija. Čekaj, nas su svi kapitalisti. Kapitalisti. Pa znaš šta, to su ljudi koji uglavnom rade na više mesta. Nažalost, taj posao muzičara u Srbiji nije toliko cenjen, tako da ljudi zaista moraju da rade po 5 poslova u jednom danu. Tako da u tom smislu, kada su došli kod mene, prvo je bilo, ja ne mogu 15. ja ne mogu 17. i sad toliko je bilo to teško.
Ja kažem, ljudi, ajde ovako, ajmo neki kolektivni, možda godišnji odmor ili neplaćeno nešto da... Da pa kažu, ne možemo mi da budemo kao neplaćeni, rekao, vi ste kapitalisti. I tako nastavno što kapitalisti. Dobro, fin je naziv. Super su i imamo baš dobre reakcije. Sad smo završili osmi koncert. Odnosno, deveti, dva dana. Srede bio Zagreb, bio si u Makedoniji, to je dobro prošlo. Da, četiri koncerta u Makedoniji, u Nišu dva u jednom danu. I to je bilo zaista divno. Mislim da ljudi malo da vide nešto drugačije. I imao sam ja tu ideju i odavno da napravim taj neki miks mojih pesama i pesama koje ja mislim da mogu da dobiju neko novo delo u tim nekim novogodišnjim i prazničnim. To mi zanimalo, kako si birao pesme? Mislim, tu ima nešto tri Tozovca, ima Toma Zdravković, električni orgazam, ima električni orgazam, plavi orkestar. Plavi orkestar sam uradio za serijal Zvezde pevaju Zvezde, Radio S. A opet u tom nekom novogodišnjem fazonu koji je big bandovski. I sad ljudi kažu, što kaže sad taj džez? Nije to džez, to je onako jedan revi, to je swing. Swing je ritam, swing postoji i u narodnoj muzici. Ja više, ja sam mislio da je džez kad si sam, a swing kada si više. Daš, tu nisam... Rijeko, pitaću koja je razlika, daš? Pa sam se odgovorio. Sam se odgovorio, nas i 22 na sceni, a nećeš verovati 44 u celoj ekipi koja... da kažem, obslužuje te svi koncerte. Pa dešale. Da, ali smo se zaista dobro uvežbali i dobro smo, ne samo i muzički, nego smo i organizacijno dobri. I to publika vidi. Mislim, ti koncerti su zaista nešto posebno. Prete da postanu i ne samo novogodišnji, nego recimo i prolećni. Pa dobro, ja iskreno ti kažem, ono što sam ja uspio da vidim i ne vidim razlog uopšte da ne nastaviš sa tim paralelno uz muziku koju inače radiš. Zašto da ne? Znači, ja nikad nisam bio u fazonu da razmišljam samo jedna vrsta muzike i to je sindrom istih cipela. Znači, ako kupuješ 5 godina identične cipele, isti model, onda nešto nije u redu. Daj bar jedne godine. Ne sa cipelama, nego sa tobom. Pa da, cipele su okej, ali onaj koji bira mora malo da nešto da prošare. Jel postoji možda od svih tih pesama, ajde sad, pošto nisu tvoje, onda mogu to da te pitam, da li ima neka koja ti je najdraža? Pa zavisi kako gde. Publika je različita, mislim, na različit način percipiraju taj program i onda je, da kažem, ja sam to napravio bukvalno da bude 50% moje muzike, jer ipak ljudi tu dolaze zbog mene. Bilo je oni koji kažu, pa čekaj, zašto nisu sve tvoje pesme? Pa kažem, ajde napravimo za novu godinu malo nešto drugačije. U smislu, da kažem, publike i u smislu regije. Ja sam obuhvatio celu XU. I nećete verovati, prvi poziv koji je zaista onako ozbiljan bio za koncert tog tipa je u Nacionalni teatar u Bugarskoj. Da napravimo koncert tamo po drugi put, prvi put je bio Balkan Bazar, a ovo će biti recimo... Da. E sad, dobro, ajde, mislim, neću mnogo napred da govorim, imam u planu da recimo napravim neki miks Bazara i ovoga za nešto što će biti sledeće. Pa dobro, ja mislim da je mnogo važno, znaš, za kantautore pogotovo da osvežavaju... To mene ispunjava, zaista, mislim da ispunjava i publiku. I siguran sam da na kraju tog koncerta publika baš bude zadovoljna. Evo, koristim priliku da te pozovem da dođeš i ti na koncert 21. To je ponovljeni koncert. Hoću da, to sad je u Domu sindikata. U Domu sindikata, mesto gde je, da kažem, započeo taj neki stil 60-ih godina, 70-ih, Beogradsko proleće, na kojem sam i takođe ja učestvovao i dobio nagrade baš u Domu sindikata. I bit će mi jako drago da u tako jednom intimnom prostoru napravim ovaj koncert. Ja ću doći ovaj, sigurno, evo, mogu ti obećam zvanično, stvarno. Ti znaš da ja tu imam lepo jako, mislim, i o tebi i onome što radiš. Hvala ti, doći ćeš, što neću doći? Meni se dopalo dva sveta, recimo, jako mi se dopalo kako to zvuči. Ja mnogo volim tu pesmu, Tozovac naravno isto. Mnogo je polemike bilo oko pesme Ja sam težak kao konj. I u medijima, i po društvenim mrežama, i tako dalje. Prošle nedelje ovde Gile izvodio Ja sam težak kao konj i rekao naš najnoviji hit. Ja sam težak kao konj i Gile jedini se nije bunio, ja mislim. Pa nije, mislim, i ceo orgazam, to je, dopada se njima ta obrada. Ja sam pre svega Gileta pozvao, i ne samo Gileta, nego, da kažem, većinu autora, i lično se čuo sa njima. I on je došao kod mene u studiju i kaže, evo mi, kaže, baš onako lepo. Ovo je klavir mi je simpa. Jer, mislim, to je pesma koju sam ja sa mojim bendom u srednjoj školi, koji je bio cover band, a imali smo i nekih svojih pesama, negde bili orijentisani ka tom stilu i to smo svirali. I pala mi je na pamet ta pesma da, znači, nešto potpuno drugo bude od te pesme. I uspeo si u tom. Da ne koketira ni sa čim što je ta pesma, recimo, bila nekada, nego nešto potpuno drugačije. I to je bilo interesantno i Giletu i meni, i onda sam ja rekao, ovo je dobar pravac i publici se to dopada.
publici se to rado dopada. To je najbitnije na kraju krajeva, tako. I da kažem, to je jedna blaga revitalizacija, podsjećanje, reminiscencija na nešto što je nekad bilo aktuelno. I recimo, kao što mi moje pesme, mnogi ljudi ne znaju sve pesme, tako sigurno postoje pesme i drugih autora koje su možda malo u zapečku, koje nisu aktuelne, pa se ta aktuelnost imaš ponovo. Imaš li svoju pesmu koju sada misliš da bi mogao da uzmeš i potpuno je presvučeš? Imam. Ja, pa to je, svake godine treba dodavati recimo u taj program nešto novo. Ne potpuno novo, ali da se to obogati na neki način u smislu repertoara i kao što postoje na zapadu ti božićni koncerti, ne vidim razlog zašto kod nas ne bi to postalo kao tradicija. Pa, ja isto ne vidim razlog, ali mogu ti kažem ono što sam ja primijetio, recimo kad se prvi štetiš nečega da, ne, da uradiš, oj, kako bi ti rekao, prijatelj, znaš, dobro, čega te pakao, znaš, u ovoj zemlji. Ne, ne, smetam, mislim... pa treba da si navikao do sada već, ja mislim. Ne razmišljam o tome, zaista. Mislim da nije uopšte džentlmenski da prema samom sebi, ako tako mogu da kažem, da sad trošim vreme da razmišljam o tim stvarima, jer to zaista ubija kreaciju. Nema se toliko ni vremena i mislim da svako ima pravo da nešto percipira na ovaj ili onaj način. Apsolutno. Ja, ako si saglasan, ja bih pustio sada kratki jedan miks da ljudi vide kako to izgleda na koncertu. Ovo je bilo i Sava centar, da, 7. decembra, ako se ne vrame, tako? 7. decembra je bio koncert, da, i taman kao neku najavu što mogu da očekuju 21. u Domu Sindikata. Da, to nisu klasični moji koncerti pop, ali su swing, ali postoje i moje pesme, tako da ja to da objasnim. Definitivno jasno, dakle, 21. decembra, Dom Sindikata, niko se neće pokajati ako dođe. Primetio sam da je mikrofon retro, onako, skroz je fazon. Sve retro, i onaj sunđer od Ozgo. Sve kako treba. To je taj sound. Dobro, na kraju ceo band peva, faktički samo klavir svira. Oni su napravili meni iznenađenje, kad sam u Skoplju imao te koncerte, i nastalo je tu divno druženje između nas. I kada, recimo, publika peva, ja dam publici da peva, međutim, ja sam se jednom okrenuo ka njima i dao njima da pevaju. Oni su kao, prvo su sedeli. Međutim, sljedeći koncert, napravili su iznenađenje, svi su ustali i pevali su kao hor. I baš me iznenadili. Tako da, eto, ovih dana zaista uživam družiti se sa kapitalistima i sa mojom publikom koja ovo prihvata i koja daje veliku podršku. Uvijek pričamo, danas sam nešto shvatio da... Uvijek pričamo o lepim stvarima, naravno, dobro, to tome i služe humoristički show programe i tako dalje. I nešto sam hteo sada za kraj da te pitam, da li postoji išto što tebe nervira, što ne možeš da podneseš uopšte u tvoj karijeri? Šta ja znam, pa i... Naravno da postoje stvari. Uvijek nešto čovjeka može iznervira. Mislim, iznervira me... Ja baš kažem, recimo, ovde na početku koncerta, mnogo je lepše patiti u swing dok pucetaš prstima u slavir negde lepo obučen, nego negde recimo u kafani ispod stola mrtav pijan negde. Mislim da uvek biram da u swing. Šta me nervira? Nervira me kad recimo neki kretan pijan i pošalje neki video snimak kako peva recimo neku pesmu ili moju pesmu. Ja sam baš dao vašem realizatoru ovde, jer znam da imate onu rubriku Stigla na pošta, pa ako može da uđe u tu... Ajde vidimo što. Da uđe u tu kategoriju. Može, naravno, da. Doneo sam. Ali ispustili smo aranžman, vidi sad. Ovo
je preteča dva sveta. Ovo je sve tipo. Ovo je sve tipo. I onda dolaze dva sveta. Ja, molim te, samo budemo precizni, nisam ispod stola, nego sam na stolu. Na stolu, pa da kažem sve tipo. Jer je to jedini način da me vide svi u kafani. Zanimljivo je da moš se otpio u kafani, kao što vidite. To dosta dobro prolazi. Ovo je bilo dok sam ja još pio, kad nisam imao bradu, imao 6 mjeseci. Koliko puta tačno kažeš ljubavi u ovome na kraju? Jer mislim da sam ja omašio nešto. Pa zavisi, znaš, kako sam kad raspoložen. Ubacim ja ljubavi, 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 moja ljubavi, znaš. Jer ja vidim ovaj drugi što je pevao sa mnom, ja ljubavi imam ljubavi, ja ljubavi imam ljubavi. I ostao bez vazduha, on dodaje ljubavi, ja ljubavi. Znaš, pa sam mislio da ima neko pravilo. A čekaj, gde dodaje? Dodaje onakvu interpretaciju ili tebi ili ti njemu, kako to? Ja sve vreme razmišljam da li on meni govori ljubavi ili samo peva pesmu, razumiješ me? Znači, ja sam... Ali to je swing, šta da radiš? I to je swing. I to je swing. Mnogo ti hvala što se odvojio vreme. Hvala tebi na pozivu. Da budeš uvek, znaš, ajde, sad ne bude svaki put da izgledamo emocije jedan prema drugom. Jako, jako lepo i uvek sam raspoložen. Uvek si dobrodošao u ovaj studio. 21. decembar, Dom sindikata, dva sveta, dođite, nećete zažaliti. Vreme je za reklame od kojih živimo svi u ovom studiju, osim Željka Joksimovića. Odličan si, dobro si pogledao. Dakle, podsjećam vas još jednom, 21. decembra Dom sindikata Željko Joksimović, posle toga 26. decembra Lane Gutović sa njegovom predstavom. Nadam se da ste uživali sa nama večeras, pred vama je vikend, provedite ga lepo, radujte se sa svojima, volite ih, nek oni vole vas i vidimo se sledeće nedelje u ponedeljak 22.15 na prvoj. Večer, Sinom Ivanovićem, laku noć, hvala vam. Hvala.